sam priznata glumica i poznata. 40 godina prvakinja. Da glasate, ja vas molim, sklopljenih ruku, da pobedim i da ostanem. Ako sam bila pola godine, mogu još pola. A možda će i kraće biti, bit će final. Molim vas. Ja vas najlepše molim. 100 puta. Inače, od ovoga ću da se razbolim. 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 Molim. Molim glasače. Cele regije. Da glasa za mene. Da glasa za mene. Ima još vremena. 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 Da glasa za mene. Da glasa za mene. Da glasa za mene. Da glasa za mene. Molim vas. Nikada nisam ovako nikoga molila. Nikoga. Kao u crkvi vas molim. Da pobedim ja. Da dočekam, uopšte nije važno dobitak, da dočekam ovu final. Ako sam mogla pola godine, mogu još. Molim ti se, Gospod.